U poslednje dve nedelje na nekoliko lokacija u okolini Obrenovca otkriven je kancerogeni otpad koji je bio zakopan uglavnom na privatnim parcelama. Prilikom obilaska jedne od lokacija, ministar za zaštitu životne sredine izjavio je da je Srbija puna takvog otpada. O tome šta je po time mislio, ali i kako stati na put neodgovornim pojedincima koji na nezakonit način odlažu opasan otpad, razgovaram sa ministrom za zaštitu životne sredine Goranom Trivanom. Dobar dan, hvala vam što ste u programu N1. Hajde da vidimo šta se pre svega dešava sa ovim otpadom koji je pronađen u Obrenovcu, na koji način, da li znamo da kao država šta raditi s takvim otpadom? Pa znamo šta treba da se radi i moram da priznam da za mene lično nema nikakve veze sa tim da li sam ja sada ministar ili nisam. Za mene to dramatična vest. Da shvatite da je neko neovlašćeno i protivzakonito i štetno, pustite se da protivzakonito, štetno je zakopao nekakav otpad, u ovom slučaju će se ispostaviti da je reč o opasnom otpadu, ne mareći za to da će to uništiti podzemne vode, da će uništiti zemljište, da će neki ljudi, neka deca, da sutra za 5-6 meseci ili godinu dana, znate, treba to da dođe do podzemnih voda, da potruje njegovu familiju, komšije, ja to ne mogu da razumem. Dakle, tu vrstu neodgovornosti, to ne uklapa se ni u jedan normalan sistem vrednosti. Ali ja duboko također verujem da toga ima po Srbiji dosta. I da li je to tako ili nije tako, to ćemo sada da vidimo. Na koji način će to biti utvrđeno? Pa postoje dva načina. Jedan način je da državni organi se vrlo dobro pozabave i temeljno ovim poslom. Mi smo zamolili kolege u Bezbednostnoj informativnoj agenciji i zahvaljujem se operativcima i Bezbednostnoj agenciji na ogromnom trudu koji su uložili i ulažu, razumevajući da je ovo pitanje ekološke bezbednosti ovog prostora, ne samo srpskog naroda, nego svih naroda koji žive na ovom prostoru. Dakle, veliki posao su odradili na način na koji to oni rade. Tužilaštvo se naravno uključili, a sada, kako smo dobili priliku u medijima da pričamo o tome, mi smo, kao što ću ja evo i danas, pozivati građane da se javljaju ministarstvu, policiji sa informacijama ili indicijama da je negde nešto zakopano, da mu tamo nije mesto. Sada se već javljaju građani i taj točak će se i tekako okretati i siguran sam da će biti toga još. I želim da se zahvalim i tužilaštvu koje vrlo temeljno radi na ome, a zadnji udarac će biti na sudovima. Šta čeka odgovorni? Šta tu naši propisi predviđaju? Propisane su ozbiljne zatvorske kazne. Zavisi od kvalifikacije koje će tužilaštvo odrediti i koji će upisati kada sva akta, jer još uvijek traju te istražne radnje. Dakle, zavisi od kvalifikacije koja bude nadenuta čitavom tom ili drugim slučajevima, ali u svakom slučaju je sasvim izvesno da za ugrožavanje zdravlja ljudi i tako dalje, sad kako se sve to može reći, a može, su zaprećene ozbiljne zatvorske kazne i nadam se da će tako i biti. Stotine, desetine hiljada tona, da ne pogrišim u podatku, su nađene samo na području Obrenovca. Kako je moguće i ko tu treba da reaguje i deluje? Kako je moguće da se tolika količina bilo čega desi na nekoj parceli, iako je to privatna parcela, to nije nešto što se dešava iza nekih zidova, što je potpuno nevidljivo kako državnim organima, inspekcijama, tako i komšijama? Pa teško dati odgovor na to pitanje. Najprije imate ljude koji to zakopavaju na sopstvenim parcelama i tu sad ko vidi, ko ne vidi kad vi to radite na svom terenu i na svojoj parceli, onda je pitanje da li to neko može da vidi. Ja intimno mislim da su to ljudi videli. To će pokazati istraga, da su narodnici, komšije, to moraju da znaju. I sad kad uđete formalno, čvrsto, sa tužilaštvom i policijom ili bezbednostnom agencijom u čitav proces, onda više nema šale. I onda ljudi i hoće da govore. Tako da će se ispostaviti da nije dovoljno da samo država radi svoj posao. I ono što je smisao i ovog razgovora koji vi sad i ja vodimo, jeste da zamolimo građane da svi budemo policija. Da svi budemo ona ekološka policija. To ne zvuči baš najbolje, ali ekološka policija. Pa neka me razume kako god ko hoće. Ja nemam kompleks da pričam o tome, jer smatram da je ovo najvažnije pitanje na planeti. Za Srbiju, ubedljivo, najvažnije pitanje da li će nam neko posejati onoliko toksičnog ili kancerogenog otpada. Za mene je to tema broj jedan i nemamo pravo da ćutimo na to i imamo pravo da pozivamo ljude da, kao u Švajcarskoj, obaveštavaju policiju i državni organ o tome da je neko prekršio zakon. Ne vidim šta je sporno u tome i ne želim, i niti je moje, niti je kolega koji rade sa mnom u ministarstvu, da ćutimo o tome. Možda ponekad ovo budu prejake formulacije, ali kad razmislite malo da li to zapravo jeste tako, jeste tako je. I mora neko u ovoj državi konačno da počne da govori. Čini li vam se da ljudi uopšte razmišljaju o posledicama zapravo onoga što se dešava, što jesu videli, a nisu prijavili, ili onoga što su uradili, a nije trebalo? Voleo bih da nisu svesni
posledica koje će zavladati u ovakvim situacijama zbog toga što bi moglo da znači da neko nije znao i da je to uradio iz nehata na nekakav način. Ali ako se ispostavi da neko zna, da to može da izazove strahovite posledice, a osnovano mogu da verujem, a kako to nije znao kada je reč o otpadu koji su, recimo, imate ulja i tako dalje, mašinska, motorna i tako dalje, ona su izuzetno toksična, dakle, teško da mogu da verujem da nije znao. Tu se radi o potpunoj bahatosti i potpunoj neodgovornosti i nedostatku empatije prema sobstvenom narodu sa kojim vi živite, čak i prema porodici, moram da kažem. To mi se čini da je za neke druge specijaliste, a ne za mene. A kako dođe do toga? I da li ste i podatak da se u Srbiji proizvede godišnje između 60 i 80 hiljada tona opasnog otpada, od čega jedan deo ne bude zbrinut na propisan način, koliki je to deo i kako uopšte dođe do toga da, dakle, čim je proizvodnja otpada, dakle, govorimo o nekoj industriji, to znači da podrazumeva i neku dalju odgovornost, ne samo onoga koji je obavio samo skrivanje. Tako je. Istraga će u ovom konkretnom slučaju koji indirektno spominjemo pokazati šta se desilo u tom toku, jer postoji takozvani propis o posebnim tokovima otpada, gde se tačno zna šta je čija koja je obaveza u tom lancu, od proizvodnje do stavljanja u promet preko korišćenja do zbrinjavanja. Bojim se da je ovde moguće doveden i vlasnik tog otpada koji ga je stvorio svojim radom u zabludu time što je nekome dao da zbrine na zakonit način, a da on to iza toga možda i nije uradio na zakonit način. Dakle, postoji propisi kako se to radi. Procena je da postoji, agencija procenjuje da između 60 i 80 hiljada tona opasnog otpada. Prema podacima, tačno kad ih ukrstite, vi znate i vidite da vam fali. Dobro. Deo tog otpada. Mi za veliki deo opasnih materija, dakle opasnog otpada, nemamo postrojenja za preradu u Srbiji. I to šta znači se onda da, radi? To znači da moramo da izvezemo na propisan način i do subjekata koji su u Evropi ili gde god upravo ovlašćeni, imaju tehnologiju koja u stvari može da zbrine taj opasan otpad. Meni se čini da tu imamo dosta posla da uradimo kao ministarstvo, da ćemo se jako pozabaviti. Ovo je samo šlagvort za tu temu i ostalom formiranje ministarstva jeste bilo ideja da bismo rešili deo tih pitanja koja nisu rešena. Dakle, možemo da indukujemo i da stimulišemo subjekte da zasnuju postrojenja i oforme postrojenja za preradu, bar dela, većeg dela opasnog otpada, da bismo to rešavali tu na licu mesta. Ali imate da je s druge strane problem da građani, ne samo kod nas i svuda u svetu, često ne žele da se na njihovoj teritoriji nalaze postrojenja za zbrinjavanje, recimo, opasnog otpada. Zbog toga moramo puno da radimo sa građanima i objasnimo da tehnologije koje danas postoje u svetu su veoma čiste. Kad pomenjemo svet, vrlo dobro je primljena upravo informacija o formiranju Ministarstva zaštite životne sredine. Međutim, nemamo osim toga neke dalje preterano pozitivne komentare. Čini se upravo na ono što se postiže po pitanju same zaštite životne sredine. Kako sve ovo što smo sada danas konkretno naveli, a pre svega misleći na odnos i društva i države prema zaštiti životne sredine, odjakuje u Briselu. Bliži nam se, je li tako, i priča o poglavlju 27, kako to može da utiče? Pa najprije istina da je oberučke i naša javnost i, da kažem, inostranstvo koje nas posmatra primilo činjenicu da smo ponovo osnovali Ministarstvo za zaštitu životne sredine kao samostalno, budući da smo ministarstvo imali kao samostalno od 1991. godine pa do 2004. Zašto smo ga posle spajali sa drugim ministarstvima je nagradno pitanje za neke druge ljude. Može biti za, može biti protiv, razume se. A to je samo dobar početak i on ne znači ništa. On je važan psihološki da mi znamo da je to dobar potez i da ćemo se mi baviti time i da se tačno zna koja osoba, koji ljudi se bave tim poslom, evo. Ali mora da se puno posla potegne, ali morate da znate tačno što radite. Što se Brisela tiče, mi smo imali sastanak nedavno u decembru mesecu sa komesarom za životnu sredinu. To je jedan perfektan gospodin koji izuzetno poznaje svoju problematiku i meni je bilo zadovoljstvo da pričam sa nekim koji je jednako kompetentan kao što smo mi. I podržao nas je potpuno tome, svestan toga da zemlje koje su u tranziciji kao što smo i mi se susreću sa mnogim problemima, od nedostatka novca, nedostatka kapaciteta do nedostatka projektno-tehničke dokumentacije da biste uspeli da sopstvenu zemlju izdignete i popravite životnu sredinu. Tako ja sve vreme i pričam i hvala mu na tome jer je to nesumnjiva činjenica. A ja sve vreme i pričam o tome i mi sve vreme pričamo o tome da bez projektno-tehničke dokumentacije, izrade projektno-tehničkih dokumentacija za preradu otpadnih voda, za upravljanje otpadom, za remedijaciju zemljišta i tako dalje, tako dalje, pošumljavanje ako hoćete, nema investiranja. Dakle, vi možete imati pare u budžetu sada, možemo ih ovog trenutka imati u budžetu, ali ne možemo ih uložiti ako nemamo projektno-tehničku dokumentaciju.
to je nedostatak na koji moram da skrenem ponovo pažnju, jer sve zemlje u okruženju koje su pristupale EU su imale isti problem. Nisu uspele da onoliko para koje su bile predviđene za njih povuku iz evropskih fondova zato što nisu imali projektno-tehničku dokumentaciju. Ko treba da se bavi projektima? Svi. Pre svega lokalna samouprava, a zatim svi subjekti od privrede pa do drugih organizacija. I znajući da to može da bude problem, mi smo zato i formirali poseban sektor u ministarstvu koji se bavi strateškim planiranjem i projektima. Svesni da moramo da povećamo kapacitete i pomognemo lokalnim samoupravama da uđu u taj posao. Čini mi se da je došla jedna nova generacija političara, koji su mlađi od mene. Imali smo sastanak negde u oktobru sa predstavnicima većine lokalnih samouprava i mislim da ti ljudi razumeju da je to važno. Otvoreno, mnogi od njih kažu da ne znaju sve o tome. To je takođe ohrabrujuće, jer što bi svako znao sve. Mi smo tu da pomognemo, da im kažemo koji su načini da se nešto uradi, da pomognemo i na druge, čak i konkretne načine, i moramo da pokušamo da u budžetu svakako od sledeće godine sigurno obezbedimo mnogo više para upravo da bismo mogli da transferišemo lokalnim samoupravama za ove namene. Za ovu namenu. Pomenuli ste malo pre organizacije civilnog društva i njihov značaj u ovom slučaju. Pojedine su u svojim izveštajima rekli da je malo urađeno po pitanju unapređenja situacije, usklađivanja propisa domaćih sa evropskim, a to je ono što se i predviđa i očekuje, je li tako? Zavisi sa koje tačke gledamo. I šta je pozicija nekoga ko priča o tome? Imamo dosta ljudi koji bi da to ide mnogo brže i imamo one koji ne misle tako. Srbija je do sada uradila prilično deo posla, naročito u zakonodavstvu, u legislativi. Ja nisam nezadovoljan time što je do sada urađeno u ministarstvu. Mi ćemo nastaviti tim tempom i mi smo dosta daleko dogurali. Ne ostaje previše posla u toj u regulisanju legislative, ali nije stvar u legislativi. Stvar je tome kako ćete vi to sprovoditi. Hoćemo li mi stvarno to da sprovedemo? Pa mi možemo u mesec dana da prepišemo sve propise i da kažemo evo sad smo ih usvojili u Skupštini, ja se s tim ne slažem. Ja mislim da treba da temeljno i temeljnije radimo na primjeni tih propisa, kao što je početna tema o kojoj pričamo, kad budemo primenili propise, stimulativna, a zatim i one sankcije koje slede za one koji to ne rade, onda će stvar biti mnogo bolja. Životna sredina će nam biti bolja. Da li nam neka karika nedostaje prosto u tom lancu od valjanog zakona, usklađenog, adaptiranog na naše područje, pa do terena na kom se dešavaju ili dobre stvari ili problemi? Nedostaje više karika. Jedna je skromno rečeno i potpuno ste u pravu. Najvažnija karika koja nam nedostaje, to je obrazovanje. Kada čitava nacija bude obrazovana u toj meri, da ne sme da se baci jedan papirić i da svi moramo da razdvajamo otpad u svojim kućama, onda je to dobar početak, koristim to kao paradigmu onoga što treba da bude. Može biti mnogo drugih primjera, ne samo u otpadu. Kada svi budemo to radili, onda će to značiti da je društvo spremno da primeni i druge mere koje je potrebno primeniti da bi nam životna sredina bila bolja. To je, dakle, jedna karika. U toj kariki, da tako kažem, delići su nevladine organizacije, dakle, civilni sektor, mediji, bez ikakve sumnje, i struka koja mora da kanališe šta će sve to da se dešava. Ostale karike u celoj tu priči su svakako logistika i kapaciteti da mi to uradimo. Moramo da imamo kritičnu masu stručnih znanja na univerzitetima i drugde. Delimično imamo, delimično nemamo, i ono što nam svakako nedostaje je taj novac. Bez tih nekoliko delova nema napretka. Možemo pokušavati šta god hoćete, ali dok sve te tri stvari ne harmonizujemo u dovoljnoj meri, važno je da budemo nekako približna količina novca, približan kapacitet u idejama i približna znanje u struci, onda ćemo lakše i brže napredovati. Mislim da je uloga ministarstva upravo tome da se izvrši jedna dobra medijacija. Ono što mi sada radimo je da dobro pretresemo i vidimo stanje. Dobili smo nove, perfektne pomoćnike u ministarstvu tek pre mesec dana, ali to je bio proces koji mora da se sprovede dobro, da to nema nikakve veze ni sa čim, osim sa strukom. Za Srbiju je to malo neobično, ali ja sam ponosan na to što su moji pomoćnici sada ljudi perfektni, bolji od mene u svojim oblastima i što nemaju nikakve veze ni sa čim, osim sa strukom. To mi daje pun optimizam da je moguće i u Srbiji uraditi taj deo posla. Ako budemo naišli u vladi i u Ministarstvu financija posebno, ne samo na verovanje onome što mi radimo, nego na razumevanje, i to je sad sledeća faza, dakle imamo verovanje, veruje nam se, ali želim da dođemo do toga da se razume ono što mi radimo. Sa idejnog na operativno. Recimo. Dakle, to je jako važno, zapravo mislim da je ključno važno, onda ćemo napraviti velike korake. Unapred i bit će to moguće sa stručnim ljudima koje sam spomenuo, sa razumevanjem onoga što mi radimo, to će biti okej, jer testiranje javnog mnjenja koje sam sproveo ovih 5-6 meseci, delegirajući i kandidujući teme poput pijaće vode, poput evo opasnog otpada i tako redom, javnost veoma reaguje na to. Ljudima je važno u kakvim uslovima žive i nije tačno da ljudima nije stalo do toga. Jasno. Da se samo kratko osvrnemo i na još jednu drugu temu, ovo ostaje da
pratimo i porazgovaramo u nekoj prilici ponovo o tome šta se i kako radi. Male hidroelektrane, o tome smo pričali ovde sa zagovornicima, protivnicima, odnosno investitorima i protivnicima, da tako kažem, kakav je tu stav države? Dakle, imamo s jedne strane one koji se tome suprotstavljaju tvrdeći da je reč o uništavanju manjih vodotokova, planinskih vodotokova, čitavih ekosistema i tako dalje. Imamo sa druge strane investitore koji u to žele da ulažu, koji tvrde da se brinu o tome da budu ispoštovani svi mogući propisi, visoki ekološki standard i tako dalje. Imamo sa treće strane, je li tako, i obavezu države da deo proizvodnje, dobar deo proizvodnje prebaci upravo na taj način. Gde je tu država i koji je stav? Imamo tri tačkice koje ste vi spomenuli, istina između. Ali to sad nije retorika i to nije mudrovanje, to su činjenice. Dakle, istina je da država ima obavezu da proizvodi deo energije iz obnovljivih izvora energije. To je u redu. Istina je da mini hidrocentrale ozbiljno rizikuju degradiranje i devastiranje životne sredine u kojoj se nalaze. Dakle, nema nikakve sume. Mogu polemiku da vodim o tome sa kim hoćete. I istina je da investicije u tom smislu jesu ok, potrebne su da bi se tu nešto desilo i da postoje sredine gde to i nije tako veliki slučaj, u smislu da možete napraviti po svim standardima mini hidroelektranu da ona ne naruši bitno životnu sredinu. Na kome je, da to iskoordinira? Tako je. Pa na svima koji daju dozvole i saglasnosti, ali mi se negde osjećamo pozvanim. Dozvole za izgradnju mini hidroelektrana daju druga ministarstva, građevina i tako dalje. Tako da je to sve u redu. Ali zaštita prirode, dakle Zavod za zaštitu prirode i ostali daju uslove pod kojima vi to možete da radite. Pa sam da radi procena uticaja i tako dalje i tako dalje. Nisam zadovoljan. I odlučio sam da iščekiramo sve dozvole koje su izdate poslednjih nekoliko godina kad su u pitanju mini hidrocentrala. Ono što sada treba jedino da kažem, to je da imam veliku skepsu da li mikro hidroelektrane treba da budu građene u zaštićenim prirodnim područjima. Ne. Kad sam ja u pitanju, ne. Politika ministarstva će se od ovog trenutka promeniti u tom smislu što ćemo pokušati, jer to ne zavisi samo od nas. Mi nemamo tu mogućnost da zabranimo tako nešto, ali imamo mogućnost da guramo tu ideju, ovako javno kao što to radim sada pred vama, da dobijemo podršku stručne javnosti za to. Podršku od građana ćemo dobiti na jedan. Uopšte nemam dilemu. I da u jednom trenutku kroz zakone to rešimo. Sa postojećim mikrohidrocentralama, dakle onima koje su izgrađene, onima koje se gradi ili koje su dobile dozvole, teško je okrenuti točak unazad. Gotovo nemoguće. Ali budućnost od koje mi zavisimo, ali u ovom slučaju koja i od nas samih zavisi, je budućnost u kojoj bi trebalo da se krećemo u pravcu da prestanemo više da gradimo mikrohidrocentrale u zaštićenim dobrima. Jer je logično pitanje. Pa ste zaštitili jedno područje. Imate sve utemeljene razloge da to uradite. Imate. Pa čemu onda ugrožavanje? Jasno. Ne moram da kažem i da okrijem bilo koga da je uništio, ali mogu da kažem ugrožavanje. Pa čemu onda ugrožavanje? Sama ideja ugrožavanja. Nemojte da rizikujemo to. Nema potrebe. Hajde da gradimo mikrohidroelektrane u područjima koja nisu zaštićena. Jasno. Eto rešenje. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izvolili za gledalce N1 televizije. Dakle, ministar za zaštitu životne sredine bio gost dana uživo, pre svega na temu otpada, ali evo, dotakli smo se i ove druge teme. Budite i uz nastavku uz dan uživo.